Neverovatno. Kupio sam Lamba od bake praseta, pošto je na švabske tablice, ne može da ga vozi sa srpskom vozačkom dozvolom. Da će da bez gazi ili neće? Da, za efekt. Obavestili su ga da mora u boks da dođe, sad ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Ceo krug da dođe do vama. Aha, ceo krug pa onda u boks. Das ist die Startnummer 66, Jürgen Rudolf, Michael Knebel und Heiko Hammel. Heiko, du bist in Start gefahren und das... Promena Vosaccia! Und meine dreistelligen Startnummern, da sind wir wunderbar. Eine Mannschaft mit drei Mann. Das bedeutet, der Stadtfahrer darf definitiv zwei Mann haben. Schauen wir mal eventuell in der Fahrzeug. Es scheint sich das eine. Evo šta je ostalo od gume. Želim da vam pokažem da vidite gume, gume koje su vožene, jel vidite ovo ovde, ove male. E, to je ovo što je ostalo od guma. A evo kako gume izgledaju nove, koje nisu vožene. Ovo su gume za kišu, koje se voze, hvala Bogu kiša nije padala. Manuela, vielen Dank. Nichts zu danken. Ja, zeige ich noch zwei Minuten, bis wir gehen, ja. Evo malo da se prošetamo ovde po ovim boksovima iza staze da vidimo šta ima. Vidimo kako to izgleda, baš me zanima u ovim kamionima. Mislim da se ovde stavi auto. Koliki kamion. Neću baš da idem gore da... Svašta nešto ovdje ima.
Malo da vidimo po parkingu ovde šta ima od automobila. GT2 RS. Kako ima ovo od karbona urađeno ovo. Idemo da vam pokažem i šop koji se nalazi ovde. Došli smo ovde da vidimo koje su cene u suvenir šopu. Lajkujte ga i podelite, ukoliko ne, zapratite ovaj kanal i mi se vidimo u sledećem videoklipu. Ćao!